Šta lepa ova pesmica. Hej, Džanebe. Hej, matori, matori, pusti nas da prođemo, e. Da čuješ, e? Matori. E, pa ne može to tako, e. Pusti nas da prođemo, bre. E, sad ćeš ti da vidiš. E, pa sad će dođi, bre, ovamo. E. E, pa sad ću da ti pokažem, bre, šta je prava. Šta je prava.